Pričaju dva drugara. Prvi kaže, kakva nas nesreća poterala, pa nas napade ovaj virus. A ovaj mu drugi odgovara, ćuti, u svakoj nesreću ima sreće. Ovaj virus je kineski, zamisli da je original. Odoh ja jutros kod zubara, kada ono puna čekonica. Samo sam rekao, buongiorno. Oni svi na vrata, jedan preko drugog. Ja završim na brzaka i odo kući. Pa i nije tako loše biti u izolaciji. Uvijek nađeš nešto zanimljivo da radiš. Samo mi nije jasno kako u jednom kilogramu pirinča ima 2921 zrno, a u drugom 2922. Kaže drugar Perici, taman sam se ponadao da ćemo imati produženi raspon kad se ovi setiše online nastave. Perica mu odgovara, pa šta fali, nije ni to toliko loše. Sad barem mogu učiteljicu da isključim preko daljinskog. Razgovaraju muž i žena u izolaciji. Ženo, moram da ti priznam nešto ozbiljno. Imam ljubavnicu, prevario sam te. Žena, preseče me, ja pomislila imaš koronu. Zaustavlja policajac vozača i kaže, osjećam da bazite na alkohol. Vozač je na to, to je što ne držite 2 metra razmaka. Ne znam da li ste čuli, jedini oboleli Piroćanac od koronavirusa izbačen je iz kliničko-bolničkog centra Niš jer je isključivo respiratore kada je bila skupa struja. Šta kaže simski blizanac svom bratu kada je u nevolji? Uz tebe sam, brate. Zašto postoji krompir? Da bi sirotinja imala kome da guri kožu. Zašto gubovac ne može da bude automehaničar? Nema sve delove. Ide neki čovjek uzbrdo, kada on nizbrdo se kotrlja ženska glava, a on će na to, kuci ti pošla ženska glava. Stara kineska poslovica. Pas koji laje nije dovoljno skup. Odlazi Crnogorac za Ameriku. Majka ga prati i suze roni. Drugi sin je teši. Nemoj da plačeš, majko, vratit će se on, pa ide za Beograd. Uđe đed Crnogorac u kafić i pita, alo junačine, ima li ko jači od mene? Ustaju dva momka i kažu, mi đede, ajde izađite napolj da mi pogurate traktor. Izbio rat između Crnogoraca i Kineza i tako na osmatračnici stoje dva Crnogorca i jedan kaže drugome, a je li jadan, koliko ima tih Kineza? Ne znam jadan, sigurno 1,5 milijardu. A ko će sve to da pokopa? Kako Crnogorac ostavlja devojku? Kaže joj, zgodan ti onaj bivši. Koji? Pa ja, jadna. Kako Crnogorac muva devojku? Vidiš li ti devojku onaj cvet tamo? Vidim, pa idi guberi za tebe. Biber Kia od Chuck Norrisa. Chuck Norris je spustio slušalicu u Olji Bećković. Kineski zid je napravljen da bi pokušali da spreče Chuck Norrisa da odu u Kinu. Chuck Norris je umro i već danas mu je bolje. Chuck Norris je bio punoletan u 15. godini. Chuck Norris može da zalupi rotirajuće vrata. Chuck Norris ne nosi sat, on odlučuje koliko je sati. Bog je hteo da stvori zemlju za 10 dana, Chuck Norris mu dao 6. Chuck Norris može da obriše recycle bin.
Razboleo se Mujo, ali pošto nije imao zdravstvenu knjižicu, ode kod Hase da je pozaje. Haso mu da zdravstvenu knjižicu, ali mu kaže: pazi Mujo da te ne uhvate, inače smo oboje nadrljali. Stigne Mujo kod lekara i da mu zdravstvenu knjižicu. Pogleda lekar zdravstvenu knjižicu pa reče: pa dobro, šta ti je Haso? Najbolji jaran, odgovori Mujo. Sretnu se Mujo i Haso. Pita Mujo Haso: kuda si krenuo? A Haso odgovara: krenuo sam do banke, hoćeš i ti sa mnom? Mujo odgovara: neću, nisam poneo pištolj. Uđe Mujo u taksi i kaže taksisti: vozi do groblja. Taksista ga pita: novo, staro? Mujo odgovara: nema ništa jaranja, ako tebe. Pita Haso Muju: šta bi ti Mujo uradio kad bi tvoju ženu u šumi napao medved? Mujo razmisli pa odgovori: ja se tu ništa ne bi miješao. Briga mene za medveda, sam je napao, nek se sami brani. Pita Mujo Hasu: šta je to dan žena? Haso razmisli pa mu odgovori: to ti je isto kao noć veštice, samo po danu. Pita Fata Muju: jesi li ti ikada igrao golf? Mujo se nasmeje pa odgovori: čuj, igro, vozio. Pita Perica tatu: Čale, da li si tebi nekad desilo da si se zaljubio u učiteljicu? A jesam, sine, jednom, davno. I kako si se osjećao? Pa, u početku je bilo super, a onda je tvoja mama saznala pa te prepacila u drugu školu. Pita učiteljica malog Pericu: ti jedeš čokoladu, tvoj brat jede čokoladu. Koje je to vreme, Perici? To je vreme kad dolazi rodbina iz Beča. Za vreme časa videla učiteljica Pericu kako ne sluša pa dreka: Perice, ustaj, ko je napisao na Drini ćuprija? Nisam ja, učiteljice, kunem se. Uhvati ona njega za uvo pa vodi napolje iz učionice, kad tamo naleti na školskog policajca koji je pita: što vučete dete za uvo? Zašto? Pitam ga ko je napisao na Drini ćuprija, a on kaže da nije on. Policajac se počeša po glavi pa pita: a na koga sumnjate? Pita učiteljica Pericu: kako se zove proces kada se narod pobuni? Na to će Perica: menstruacija. Kako menstruacija, Perice? Pa valjda revolucija. A Perica odgovara: pa znao sam da je neko krvoproliće. Pita Perica tatu: tata, mogu li da te pitam dva pitanja? Možeš, ali samo jedno. Dobro. Da li ćeš mi povećati džeparac i zašto nećeš? Ko je izmislio PDV? Vojislav Šešelj kad je rekao: ja mrzim PDV. Kako se na kineskom kaže nesposoban za vojsku? Wu Lin. Na sljedećim izborima glasat ću za Ali Babu. On ima samo 40 lopova. Britanski investitor pita našu ministarku Zoranu Mihajlović za broj telefona. Ministarka mu odgovara: sex, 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 free sex tonight. Brzo uskače prevodilac: mislila je 666 3629. Koja je razlika između Tita i Tadića? Tito je na vreme sklonio Đilasa. Šta je zajedničko policajcu i psu? Obojica gledaju u tebe dok im pričaš kao da te razume. Zaustavlja policajac auto, priđe automobilu i kaže vozaču: prošli ste kroz crveno, kazna 5000. Vozač odgovara: oprostite, ja sam daltonista. Policajac je na to: nema veze, i za strance važe ista pravila. Polagala 13 kadeta sa policajcem. Ispred njih komisija, a oni stali u red.
I tako krene komisija da ispituje prvog. Kaže, gde nam ti kaži jednu marku automobila? Prvi kadet će Jaguar, a onaj drugi iza njega odmah februar, 3. mart i tako sve oni redom, dok 12. ne reče decembar, a onaj 13. sav izgubljen gleda u komisiju, pruži ruku i čestita im novu godinu. Kritikuje otac policajac svog sina. Dobro sine, zašto nisi dobar? Kradeš od majke, psuješ, pušiš, a tek si 5. razred. Sin će na to, ali tata i ti si pušio u 5. razredu. Otac će, da sine, ali ja sam imao 17 godina. Zvoni telefon u policijskoj stanici. Javlja se policajac i čuje. U pomoć! U kući je provalila mačka! Policajac je na to. Mačka nije razlog da se zove policija. Ko to uopšte zove? Pa ovde je papagaj! Razgovaraju dve plavuše. Poznajem jednog čoveka koji je otišao u Ameriku sa jednim pocepanim modelom, a sada ima 50 miliona. Druga odgovara. Šta će mu tolika pocepana odela? Zašto plavuša stavlja iPhone na pod? Da dobije iPod. Koja je razlika između temperamentne i pedantne plavuše? Pedantna traži dlaku na jajetu, a temperamentna jaja u dlakama. Zaglavila se plavuša i crnka u liftu. Plavuša. U pomoć, u pomoć. Crnka. Bolje da vičemo zajedno. Plavuša. Zajedno, zajedno. Koja je razlika između policajca i plavuša? Nema razlike. Oboje stoje na ulici i brukaju svoju porodicu. Otišao Piroćanac na more da prodaje sladoled. Ode on pravo na nudističku plažu. Prilazi mu prelepa gola plavuša. Molim vas jedan sladoled. Piroćanac gleda u nju spreda, gleda je od pozadi. Plavuši neugodno. Kako vas nije sramota, pa kao da nikad niste videli golu ženu. Ma vidio sam ja golu ženu, nego gledam odakle ćeš pare da izvadiš. Zašto se Piroćanac grli po plaži? Da prenesem na sebe malo kremu za sunčanje. Zašto Piroćanac ima švalerku? Neće da troši svoju ženu. Popravio Piroćanac krov, pa se oklizni i onako u padu viče ženi. Ženo, nemoj spremaš ručak za mene, ja ću jedem u bolnicu. Piroćanac zvao kuma na ručak, iznese samo ispred njega jedan tanjir i u tanjiru jedno jaje. Seo kum šta će poču da jede, Piroćanac i deca gledaju, a najmlađe dete poče da plače. Tata, hoću i ja da jedem jaje. Što odmah plačeš? Pa nije kum mala pa da sve pojede, će ti stavi nešto? Tata Piroćanac sa sinom otišao na vašar. Tato, daj 1 dinar da se vrtim na ringišpiju. Ma koji će ti Andrak dinar? Zemlja se svakako vrti za džabe.